svirao, ovaj biče svira i nešto ovaj svirao. Ćeš na dedu Filipe. A? Za karton, sad je čovek. Moje. Nije on i faul cvirao čovek. Sam si! Otkud Bob igra zadnjeg čoveka, on bio špic sve u životu. Pa da, još ima sad lopta. On je igrao u Zvezdi u prvom timu. On je bio i u Surčinu jedno vreme dok je Filip. Priča!
Kačula, kačula. Smiri se, Bobi. Vidi šta staješ, a jeste, sad ćeš odatle da daš gol. Brate mi. Ne znam, to neki novi. Pa ja ne znam zašto je stao uopšte, nego da je nastavio da trči s loptom, on stao. Thank you.
Ajde, Cane. Bravo, Cane. Cane brzina. Bravo, Glazeru. Linija, mirno linija.
Ma ne znam, navodno ga udario. Ajde, Cane, sam. Tako je, bre, tako je, bre, Cane. Ajde.
ovaj projekt. Kome? Božo, kome? To ti je srećna ruka, sad odmah napred lopta. Mančo odmah u 16. Dodirnuo sam loptu. Odmah u 16, brate, rok. Na rauk. Gagi ne može više napiti. Ajmo, Gagi, ajmo. Šta je bro? Ajmo, Gagi, ajmo. Igrače, gdje ste Majere, ti da smo tu igrače. Ovo je dobro, okej. Možemo samo da padne. Nima dobro, bro. Pogledaj. Bravo, Bobane. Pametno, ništa, otvori ga, samo ga otvori. Otvori ga. Thank you.
Ajde, Žek sad. Bravo, mlađe, bravo, mlađe. Ovo je moglo i da padne u ovo. Signor izmjena, signor! Bravo, Gagi, nisi povratio. Željko leđa, Željko! Ja 6 minuta razmišljao da podigne. Sudija stoji pored njega i razmišlja da će da digne ili ne. Ne, ne, jeste, nego sudija ko da je 30 metra odatle. Srećko! Srećko! Bravo, Galiću, bravo! Srećko! Ej, što si dirao, sad ne loptuje.
Čista lopta, čista lopta. Ajde bre, Piljo. Cela viče, srećko, srećko. Ej, staraj. Evo, Sone došao, brate, oče, ti vidi. A tu? A tu je. Ajde, ajde, ali nemoj da vređaš ovo iz Bečmena, s čuo. Iz Bečmena, nemoj da vređaš. Ne sekiraj, ajde. Sekiraj, levo, levo, ti. Levo, ja, dajmo, ne, ja to. Gotovo, počet će klizati. Bravo, bravo. Joj, večer. Nastavi, nastavi. Nije bila baš lopta, sudija, bila je noga na vese. Ajde sad, ajde sad. Pa da mi budu čiste da, za teretanu, za hotel. Pa nije nego me ti kritikuješ kako nekad sam odlazio. Kum je legenda.
ajde, bre, ajde, bre! Pa moj ćale krstio njegovog sina. Da! Njegovog sina. Jeste, pa radi on, on je radio kod tebe. Radio, svaki drugi dan. Da, radi, a nije, radi u magazinu tamo kod ćale. Da, da, meni bio šta. A kako se zove moj ćale krstio njegovog sina? Bravo, Galiću, bravo, Galiću. Pa dobro, nije pedo, ali da, nećemo sada vrijeti. Digite, prebacujete. Znaš kada je to? Leži tamo, oni sjede. Vidiš, vidiš tamo gore pod musom. A ne, rekao sam, rekao sam, pa ste izgupili, da ste pozdravili roti. Ma ne, bre, vidi Filipa samo ovdje, ne sad, da Filipu samo. Da pita golman gdje da mu šutira. Uđi na prvu, uđi na prvu. Aj mi otvori. Uđi na prvu. Ajde bi, ajde bi. Bobane, mnogo si gru Bobane za svoje godine. Bobane. Ha? Nije, nije, ti kući tamo, ti kući krenuo, ti kući tamo, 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 ti k
Samo je užas, brate. Ali kad uđeš unutra, ono, pusti. Ne mogu, nervira me, brate, idem. Sve, ono, leži, da ne možda... Ajde, Tanja, daj ga, sam odakle. Palio mi, brate, svetlo, neku lampu. Brate, brate, ima putero. Ja sam kao na klubu. A iskreno, važno.